jutro. Šta kažeš za ovo čudo, da? A, majko moja. Jebote, morat ću staviti stepeni kad ulazim. Ti ovo stići u Zemunu? Ja gasim telefon. I šta škripi ovo kad je sve zamenjeno? Oblak u dima iza neću da vam pričam jer je ono... Ne zna se da li više dima imam ja, brate, ili Stepin Bajac, pogledaj. Samo da mi nestane na autoputu da stojim tamo na gazeli. Jao, Bože, gazela. Ćao, dobrošen Petrohis YouTube kanal, ja sam Maca, nova epizoda, novi vlog, nastavljamo serija Diplomata iz Blata. Trenutno se nalazim kod Dragančeta u DM Motorsport dvorištu. Alfa GT, moj klinički san, kad sam imao 147, uvijek sam htio da kupim ovo guzeto stvorenje, ali nikada nisam, zato što je u interijeru ista kao 147, osim koliko se sjećam, ručice, menjače, jedan tamo piksle, da. I onda mi uvijek bilo, da kažemo, previše slično da je uzem. Ovdje imamo i TT-a. Dragan je unutra. Dragan, šta je ovo, 1.8T, 2.2.5 ili 180? 180? Da, to vidimo po jednom ovdje izduvu. Interesantno, V6 ekstenzija za spoiler, ekstenzija koja je nešto preskupa bila. Ja kad sam imao TT Keca nikada nisam kupio jer je baš bila skupa. Crn krov, dobro da imamo unutra kožna sedišta. A vidi ovo, Fiat stilo. Šta je, 2.4 ili 1.9? 1.9 JCD. Dobro. Klasičan BB 50 turbo. Dobro, a ono što nije klasično je ovaj difuzor. Prvi put kad sam ga vidio sam se iznenadio. Šta ti misliš? Ne, prvi put sam se iznenadio kad sam vidio, nisam mogao skontam sa čega, ali sam odmah rekao da mu top stoji. Zapravo ovo je sa Fiat Abarth 500. Ali bukvalno da mi nisi rekao, mislim da se ne bi setio, znaš, ne bi provalio. Šta kažeš za ovo čudo, a? A, majko moja. Odmah ljudima hoću da pokažem šta sam uzao, koje felne i gume. Dakle, evo ih, Mercedes, Penta i guma 235 75 15. All terrain. Mašala. Kod vane kad sam... E, sviđa mi se što si tako namestio. Da, ujebote, vidi ovo. Znaš kao onaj mim? Ti protiv dečka koji se javlja, ili bivši dečka. Baš je ogromno, vidi ovo. Da, vidi, ja sam prilično optimističan. I u ovoj epizodi je ideja da se baziramo na tome da stanu ove gume felne, da auto podignemo ako bude trebalo, ako bude moglo, i nakon toga... Ono, vidi, grmi. Nakon toga da ga konačno registrujem, znači još uvijek ne znam da li će auto proći tehnički, da li je registrujem, kao što vidite, još uvijek fale tablice. Tako da, do kraja ovog klipa ćemo vidjeti da li sam ga konačno registrujem i da li je pala neka prva testna vožnja. Dragane, pokazao si mi da je nešto češalo, ali tako? Slučaj ograde, tu, sumnjam da te felne da su njegove fabričke. Ove, mislim da nisu. Imaš i ovdje. I ovdje. I ovdje. Da, dobro. Uvijek od skretanja guma drljala. Da, to se i vidi ovdje. Da. To. Šta je izazov? Šta je izazov, bre, nema me zajebaš. DN Motorsport, alo, nema izazova, razumiješ. Inače, samo da naglasim, pre toga da je Draganče vlasnik TT-a još jedan put, kog opet nije dovezu, iako sam ga zamolio doveze, ali je prošle vikend uzeo prvo mjesto u klasi 15, jel tako? A, prljav je TT, pa... Da, ali je pehar. Čekaj, moguće su gume to napravile. Možda snimiš amortizer. Ne vidi se, a? Amortizer je umro 45-e. Amortizer je umro u vrijeme Miloševića još. Možda i pre. Ajde prvo da mi vidimo kako ovo staje. Montiramo felne gume. Ja sam nabavio šrafove kod, naravno, kod Radeta Distancera. Rade Lacković, je li tako, Dragane? Kako veše pesma? Da ima ljubavi, lakše sve bilo bi. Elem, za neko je pitao za gume, gume su Westlake. Zapadno jezero, tako veš. Zapadno jezero. Eto. Ne pitajte me zašto te gume, jer mislim da, za ovo što meni treba, mislim da je najbitnije da je guma nova, a ni ove gume nisu jeftine, tako da nisam hteo sad da dajem ono 2000 evra za ovako nešto. Šrafove sam spustio, evo ih tamo. Generalno, Dragane, šta misliš za auto, sad bez jezdanja, kako ti se čini? Kaže, mislim da si malo zagrizo više. Što? Pa jebi ga. Za 1000 evra... Pa jebi ga, brate. A nije bio 1000, šta ste svi zapeli za 1000, bio je malo skuplje. Šta misliš, imaš bušilicu, imaš? Imam ideju. Da ovdje ubacimo brisače za farove, šta misliš ti o tome? Evo ih hoz. Evo ti snimu šrafove, ako hoćeš. Evo, znači još imam šrafovi, radi batajnica, distanceri, šrafovi. Lacković. Lacković, nema zezanja, to je to. Distancere za sad nisam uzeo, zato što nisam siguran uopšte koliki će stati i da li će moći stanu. Ili ćemo morati da izbijamo krila i rubove. Tako da eto. I sad kad smo proverili kakva je situacija sa diplomatom, sa svoje šesticom, vreme je da proverimo još nešto. Ali ovaj put ne proveravamo Mercedes, već proveravamo jedan Audi, pogledajte kakav je bio pre dve godine. U pitanju Audi A6 3.0 TD Quattro, naravno s kukom, može na E-pijacu, može na Dunav da se vuku gliseri, može svašta nešto. Naravno karavan, tu je kilometraža, odlično. Airbagovi ispucali, onako sočno polupan. I evo ga prošle godine u oglasu. Moram da primetim, su slike prelepe. Vjerojatno je slikane u Vojvodini, na nekom nasipu, baš su lepe slike. Ali ono što nije lepo, što nigde ne piše u oglasu da je auto bio lupan.
Tako da nemojte dozvoliti da vas ljudi zeznu, iskoristite promo kod PH na sajtu carvertical.com. A zašto sve služi Car Vertical, šta se može provjeriti, Jana? Da li je bilo taksi vozilo, da li je kraljen i da li je kilometraža menjena. I da li je bio lupan, da. Tako da iskoristite promo kod PH na sajtu carvertical.com i ostvarite 30% popusta, provjerite vašeg polovnjaka. Kje za dugo dugo govori sve, meni je ovo do jaja. Dragane, a? Priznajte da nisi očekio, pazi, čiji smo ga izvezli napolje, bio sam u pozonu, pogled odavde, kao crna mačka, beli mačar, koliko iza blesova auto. Zlatan zub i žuti sat, pošto nije zlatan, 5000 sat. Vidi, samo smo stavili felne i gume za sat. Iznenadili smo se koliko je ovaj auto u stanju da prihvati, brate, gume. Ovo je, vidi, ovo je kombi guma. Ja na Ducato, ono mom, vidio se meni dugački, Ducato Maxi, imam 215-75, ovo je 235-75. Znači, ovo je veće od kombi gume. Brinulo nas je prvo ovo ovde, međutim, prevideli smo, hoćete da namotaš, da on kad skrećeš mota točkove i u principu nigde nije kačio, ajde kontra, ne kači, iako je baš ono bilo sumnjivo da će kači. Šta smo rekli da kači ovde pozadnje, ne mogu se zavući. Malo kuglu, da. Sancer 10 mm i reč. Dobro, e sad. Ne, ovo mi je fascinantno. Vi koliko je ovo visoko. Sad ne znam da to može na kameri se prenese, ali koliko ima tu, brate? Imamo neki metar, nešto da izmerimo od prilike. Ono što je, na primjer, sad potencijalno problem je da bismo izbjegli da češe iz unutra, moramo distancijerom da izbacimo točak napolje. Ali čim izbacim točak napolje, potencijalno će češati za rub. Tako da morat ću tu nešto smislim, ali generalno ovako, bez prepravki, baš dobro izgleda. Znači, vidim, po meni je ovo sad već fascinantno što je stala uopšte ovolika guma i što ne kači kad se mota. 29. Skoro 30. Vidi ovo, brate. 30 i nešto. Jebote, morat ću staviti stepeni kad ulazim. Če ga dižemo, a? Čekaj. Če ga dignemo jedno 5 sant. Znaš koliko izgleda auto, brate, moćno. Jebote, koliko izgleda moćno, znači... Znaš, cijelo je neko... Ovo 40 dubranika. Top. Kad budem radio kod ovog, kako se zove, Mileta Ospuho, neće morati uopšte na dizelicu. Ma jo. Samo se zavuče ispod i to je to. Pusti. Znači, nastavlja još malo. Hm? To je to. Ma napravit ćemo ga. Koliko može bude para za njemortizer, od prilike? Jer ima to polovno ili ima novo? Novo nema nigde, ali naćemo novo. Vidi odavde, brža. To. Brate, vidi koliko je ovo. Jebate. Šta si malo pre rekao da je... Napravo dva prsta još. A vidiš što ti ovo je. Pa bukvalno evo. Znači, di ćemo ga skoro do ovde da bude. Da. Pozadi treba da bude malo više ipak, jer ovde će doći ovaj tovar, pozadi bit će pun rezervoar. Mislim da u njega stane 80 litara. Šta si još rekao? Rekao si da je potpuna zabluda da ako auto podignemo pozadi da će on pasti napred. Dakle, to nije tačno. Tako je. Nego šta se dešava? Diže se i napred malo. Aj, si vidio? Umeđu vremenu stigle su tablice, auto je... Registrovan uspešno. Kao dakle, i uvek AK. Dakle, auto je ispravan i ono što je najbitnije dođe s ove strane, Dragane, da vidimo šta smo, odnosno šta si ti uradio da ne prisvajam zasluge. Pa. Pogledaj, šta da? Šti? Ne, neću te ubacati, nemoj se brinuš, pogledaj ovde kako auto izgleda. Da, neću. Auto zvoni. Ne znam sad koliko je zapravo podignuto u odnosu na prošlo snimanje, mislim da je... Pa jedno mnogo. Napred jedno 2-3 cm, a? Pa više. Više, a? Više. Pozadi? Pozadi jedno 6-7 cm. Koliko ovo dobro izgleda. Sigurno 6-7 cm. Izgleda ludački, zašto su felne male. Stani, idem po amortizere. A gume su balonjare. Da, dakle šta je uređeno? Zamenjene su zadnji amortizeri. Ovo su stari. Koliko to riknu? Kako se o tebi čini sad, a? Spreman za put. Pazi, stavili smo tablice, znači konačno je registran, konačno je to rešeno. Konačno smo rešili gume felne. Ja sam te pitao malo pre što su gume ovako ušle kao unutra, to kažeš da će... Provozao, bit će to bolje. Dobro. E sad, kad smo već kod vozanja, sad konačno mogu da ga vozim. I sad ono glavno pitanje. Znaš li da ja sad treba... Možeš na put oko Kumodraš. Vidi, ja sad treba da sednem u njega i da odem do kuće, do Zemona. Če ovo stići u Zemona? Ja gasim telefon. Da, sad je 7.20, namjerno sam čekao. Ova temperatura se spusti da malo prođe gužva jer auto nema klimu, a pregreva se malo, a? Odatle. Tevra kao X5, najmislim da je više od X5, koliko je dobro. Šta je još interesantno, draga mi je namestio ove brisače. To je ključni moment, dobro, desni mi fali samo ova metlica, tako da ako neko ima metlicu, fali mi metlica da si to reši. Ništa, Dragane, odah polako, daj ajde, da... Ajde, sasreću. Treba će mi. Ajde, ovaj autobus. I krećemo. Prvo hoću kažem da nikad ne kupujete glupavi GoPro. Znači stvarno sam se potrudio da imamo iz dva ugla kameru, znači da snimam odatle, da dobijem zvuk odavde, ali glupavi GoPro
ne radi. Nisam ga koristio 100 godine, sad prvo da ga koristim i ne radi. Tako da ništa, morat ću stalno se okrećem i stalno pričam kameru koja se nalazi tu, iako sam hteo da jedan GoPro stavim ovde. Krećem iz Kumodraža za Zemun. Imam tačno 16 km do Zemunovog stadiona ili ti 27 minuta. Ovo je zapravo sad prva prava test vožnje ovog auta. Imam tremu da li ću stići do kuće. Videli ste iz kakve sam situacije ovaj auto izvukao maltene iz njive. To je prvi problem. Drugi problem je što sam izabrao najtopliji dan u godini. Ja sam izabrao da vozim auto koji nema klimu i da se kuvam. Treći problem je što dimi nenormalno pozadi, ne znam zašto. Četvrti problem je diže temperaturu do 100 stepeni. Mislim da je to previše, a ne mogu da upalim grejanje jer je neko zablendirao cev za grejanje, tako da praktično ne mogu da upalim grejanje u kabini i da tako hladim motor. Naime, šta je još interesantno? Interesantno je da sam ja mislio da je ovo motor od 140 konja, to jest rekao sam tu u jednom klipu na početku, da li je bio lapsus ili sam to mislio, više ni ne sjećam. Ovo je zapravo OM603 sa 116 konja u njemu. Tako da eto, koga zanima, znači u njemu je 116 konja 3.0 dizel i 124 kao i automatski menjač. Šta može da krene po zlu? Auto može dići temperaturu, za sad je ne diže, što je dobro. Sipao sam gorivo, odnosno 45 litara goriva i auto je podigao, vidite, kazaljku na pola, ali i dalje sija rezervor, što mi sad nije jasno zašto. Brine me menjač, jer ne znam kako će se ponašati, za sad vidim da šalta sa jako velikim udarom, to je zato što nisu spojeni vakumi na njega, ali to se navodno lako reši, navodno. I dalje sam u ovde stepe, i dalje se spuštam nizbrdo, temperaturu pratim, temperatura je skroz okej, malo ispod 100 stepeni, možda treba staviti termostat na 75 da otvara da bi držao temperaturu još malo nižom, ali vidjet ćemo o tom potom. Istina, evo, otvorila se i kasetica od rupe. E, kad smo već kod rupe i handlinga, iskreno očekivao sam da će auto više da se ljulja i da bude onako teži za vožnju. Međutim, verovali ili ne, auto je promenom zadnjih amortizera potpuno dobio neki novi fazon. Znači, auto je 10 puta neko stabilniji i čvršći, tvrđi. Baš sam se oduševio koliko znači zapravo zadnji amortizeri, oni su baš bili katastrofa. E, ne mogu više ovako, moram otvorim šiber. Gledaj, radi. Oće li? Oće! Idemo, lagani šiber, dah. Ne znam da li se tako kaže na nemačkom, ali sam ja tako rekao. E, ja ne mogu da opišem koliko sedim visoko. Mislim da smo na kraju izmerili da je 38,5 cm i 39 visina auta, odnosno clearance, to je ono skoro pa ko hamer. I dalje se nalazimo u ove stepe, napredamo jako postepeno, temperatura se diže jako postepeno. Da će prokuva, neće prokuva. Samo da mi nestane na autoputu, da stojim tamo na gazeli, jao bože gazela, ne. E, evo panike, evo muke, još uvek idemo nizbrdo, ali smo stali. Tako da iako je 5 do 8, 10 do 8, iako je još uvek dan, upali smo u gužvu i sad ovo mene brine šta će se desiti sa ovim temperaturicama. I šta škripi ovo kada je sve zamenjeno? O oblaku dima iza neću da vam pričam jer je ono... Ne zna se da li više dima imam ja, brati, ili stepim bajak, pogledaj. E, gdje piše Webasto, jel to znači da imam Webasto u nekom obliku ili ne? Pitaću te koliko košta registracija za auto ovaj koji je star 40 godina, registracija je oko 680-690 evra, ono kad se sve saberu troškovi, znači oko 70.000 dinara, to je oko 690 evra. Tako da, kad pogledate, nije baš mala registracija, registracija je, da kažemo, pola vrednosti ovog auta, to nije baš dobro. E, ali, je mi neko svirno? A ne, levi točak kači. Dragane, da znaš, treba će mi definitivno distanceri. Nemoj samo da te ugušim ovim smradom, druže. Podrška, treba mi podrška. Ja se nadam da se osjeti njegov motor, pošto nije dobro ako se osjeti napred. E, sad se ovdje isključujemo s autoputa, oborije temperaturu, to mi je jako drago. Da vidimo kako će onda se ponaša, ne kažem, u malo realnim gradskim uslovima. Ouu, ali tvrd, brate. Mislim da je ovo do guma, da je samo do guma tvrd. Šta smrdi, kočnica, ajdemo kočnicu. Ajmo jednu nalu kočnicu. Auto mi se ugasio. Ovo nije dobro. Okej, upalio se. Okej, znači naglo kočenje rezultira naglim gašenjem vozila. Evo opet temperatura, znači samo što nije zabola u stotku. Nema veze. U međuvremenu se mi nalazimo u Novom Beogradu, polako napredujemo. Sad smo svega jedno 5-6 km od kuće. Osetim da kači sa desne strane, znači definitivno će morati distanceri. I ono što primetim da je temperatura opet liznula stotku. Ne smem da stojim ovoliko, moram da se vozim da bi se auto hladio. Ajmo gas! Evo nas, polako, ali sigurno stižemo u Muze Konza, vajstinu Konza, Zemun Le. Temperatura odoleva, dođe do stotke, pa onda, hvala Bogu, krenem da se vozim, pa spusti. Desno i levo napred, kačim definitivno gumama, ja mislim
gore u blatobran. Jedino rešenje je distancer od barem 1 cm, a da bi stavio distancer, morat ću da sečem krila, definitivno. Što u principu je bio plan. Temperatura otišla u stotku, to je to, stigli smo evo iza perionica, sad ćemo napravimo sliku i možemo da ga ugasimo. Ali naravno on se nije ugasio, tala si realan, cijel dan se gasi, sad se nije ugasio. Za malo padnem, koji clearance. Šta da vam kažem ljudi, to je bio još jedan video, neću da dužim, hoću ovdje da prekinem da bi sljedeću epizodu mogao da nastavim da radim na njemu. Dovoljno ste vidjeli, znači danas smo, odnosno u ovom klipu smo ga podigli gore i pozadi napred. Stavili smo ove prelepe gume i felne i sad već on ima neki fazon koji bi trebao da ima. Naravno, registrovan je konačno i hvala još jednom Dragančetu za ove prelepe brisače, jer bez njih ovaj auto ne bi izgledao kako izgleda. Da. Također, našao sam i ovo čudo, ali ono što je problem je što mi se stalno otvara, to moram da rešim. I kao što vidite, za ovih 20 sekundi već je uspio da baci dole piš. Sada vam kažem, uživajte, like, share, subscribe, vidimo se za koji dan. Ćao! Znači, teren nema prepreke za njega.